Odlazak Branka Gogića je nenadoknadiv gubitak pre svega za njegovu porodicu, za nas njegove prijatelje, za našu stranku Socijaldemokratsku partiju Srbije, za preduzeće Emisiona tehnika, čiji je bio direktor. Branko je bio najbolji otac, divan muž, brižan sin, brat, iskren i veran prijatelj. Ono što nam sada preostaje je da sutra na dostojanstven način ispratimo našeg Branka onako kako je on zaslužio. Ostaje nam takođe da, koliko je to moguće, sledimo njegovu energiju, njegov put, da i dalje širimo ideju socijaldemokratije, da širimo našu stranku onako kako je to Branko najbolje radio. Naše misli, naša energija sada su usmerene ka Nišu, ka kliničko-bolničkom centru, gde je naš predsednik Rasim Ljajić i mi mu šaljemo najbolju energiju i molitve za njegovo brzo ozdravljenje, za brz oporavak, da nam se što pre vrati i da nastavimo tamo gde smo stali, gde nas je ova tragedija zaustavila.